Krećeš. Krećem. Sava i ja odosli smo. Zora nas preteče. Znaš, Savu, velika je briga njegova i trud. Hoće da promeni stvari. Ma mi smo isto polje, ali brat Savo misli da je krotiti vukove i ljude isto. A nije. Čovjek ima neko zlo koje zveri ne poznaju. I ne dođe mu zlo ni od bede, ni od studeni, ni od... Nego tako. Nikne samo od sebe. Ko korov. Kad pomenu zverove, deca smo bili kad smo se peli pod nokoznika tvrđave, sećaš se? Kad nas zateče noć. Pa vuci po mesečini zaurlaše. A ti se uspravi pa im odgovori. I meni se tad javi da je moj brat Vukan veći vuk od najkuratijeg vuka. A onaj ti vuk odanda odgovara, sećaš se? Jest. Tako je bilo. A što, si se uplašio? Što bi se plašio, pored tebe sam bio. Sravne noći, bedni dani. Naređe bi da se zatvori negde i da iskopni, da crkne. Ali ne da Bog. Još me kažnjava. Kiša će. Valja mi krenuti. Gledah ga kako odlazi iz dvora mojega i ne zadoh da ga više videti neću. Ode moj brat Vukan i više se ne vrati.